Budi deo promene. Podrži mlade talente Srbije. Misija je fondacije 1%. Podržite ih. Dajte 1% sebe u znanju, novcu ili vremenu. Fondacija 1% pre svega jedan pokret koji treba da s jedne strane animira ljude u Srbiji da poveruju u svoju mogućnost da promene nešto. I naš cilj je da animiramo pojedince, po znacima navoda obične ljude, da daju 1% sebe, da je to 1% znanja, vremena ili novca, nebitno, i da tako svi zajedno stvorimo uslove za neki boljitak i poboljšanje i promenu, da stvorimo jedno podsticajnije okruženje oko nas, a sa druge strane da podržimo mlade talentovane ljude u Srbiji, jer oni nažalost ne dobiju podršku koja im je potrebna, a ima stvarno mnogo talentovanih ljudi u Srbiji, to su mladi naučnici, istraživači, inovatori, umetnici, i da na taj način pružimo njima podršku u njihovom radu, razvoju, školovanju i tako dalje. Funkcioniše tako što smo sve to mi organizovali kao jedna grupa 25-godišnjaka kada smo to pokrenuli. Ja sam došao na tu ideju i onda smo krenuli da se snalazimo, kako to obično bio u Srbiji. Pre svega ono što je kod nas autentično je da iza nas ne stoji nijedna firma ili javna ličnost kao što to obično biva sa fondacijama, nego stoji samo jedna ideja i vera u tu ideju da mi ostvarimo. Tako da kada se nama javi neko ko hoće da ide neko takmičenje međunarodno, naučno ili istraživačko, ili kome je potrebna neka druga vrsta pomoći, ili kada mi prepoznamo nečiji talent pa hoćemo da ga podržimo, mi u tom trenutku krenemo da radimo celu kampanju prikupljanja sredstava i onda pokušamo da apelujemo na medije da podrže tu priču, pokušamo da kontaktiramo pojedince, da podrže tu priču, neke kompanije, organizacije, organizujemo humanitarne akcije, pre svega promovišemo i to dete i njegove kvalitete i njegov talenat, i na kraju animiramo ljude da se uključe, da obrate pažnju i da daju svako po neki svoj mali doprinos i na kraju prikupimo ta sredstva i pomognemo. Računica je vrlo jednostavna. Ako bi u Srbiji svaki 100. čovjek koji radi i zarađuje, znači svaki 100. čovjek koji ima primanja, što je 1%, tako, donirao, eto, na primjer, 300 dinara mesečno. To je nešto, ja mislim, što svako može da izdvoji. To je onako jedno piće, možda jedna paketa cigareta ako neko to kupuje, ali svakako to je nešto malo za jednu osobu, a s druge strane, ako svaki 100. čovjek u Srbiji to uradi, to je negde oko 100.000 evra mesečno. Sa 100.000 evra mesečno mi možemo stvoriti sve moguće uslove za razvoj svih mladih ljudi u Srbiji. Možemo godišnje praviti po jednu školu ili šta god. Stvarno, to je ta neka, da kažem, snaga malih ljudi. Snaga toga da samo mi treba poverujemo, da ne čekamo da se menjaju društvo, sistem, da promena dođe s neke druge strane, nego da poverujemo da mi možemo biti deo promene i da ako dovoljno veliki broj ljudi to uradi i daje 1% sebe, na kraju stvarno možemo stvoriti jedno podsticajnije okruženje i za nas same, a i za te mlade ljude koji treba da stvore jednu bolju budućnost za sve nas. Iako mlada fondacija, rezultati su i više nego odlični. U 2019. u prvoj godini postojanja smo finansirali ukupno 12 mladih naučnika za odlaske na svetska takmičenja. Oni su se vratili sa 15 medalja. Zatim, pričali smo i o toj nekoj praktičnosti, to su naučno-istraživački radovi iz prirodnih i društvenih nauka. Pomenuli smo jednu devojčicu Dunju Arsenijević, koja je valjda 2. ili 3. razred srednje škole, i ona na jednom od tih takmičenja napravila rad koji ja ne znam stručno kako se zove, ali suština tog rada je da je izmislila foliju koja menja boju kada se hrana pokvari. Pa eto da vidimo neki, što bi rekli, impakt svega toga, pa smo posle Dunju podržali da učestvuje na jednoj konferenciji naučnoj da predstavi taj svoj rad i nadamo se da ćemo moći da nju i sve mlade naučnike poput nje, da kažem, na duge staze podržavamo da sve to razvijaju.